Okay. What? Like, you just like let go of your scooter. Well, what I was doing is I was going like this. Iberiki, podrasim ljudi moj luksi, kako sam da se ja sam prebrutalno hvala na pitanju. Ljudi, šta ćemo danas raditi malo drugačiji video, uglavnom kao što vidite sad snijemo dadi, malo mi je loša svjetlost. I pokušao sam odavde malo facecam da radim, da ne radim odavde direktno, već da mi facecam bude odavde da mi bude bližu face, nadam se da se sviđa, jer sad bukvalno svjetljenje mi je ovdje pored mene, znači mogu odavde da snimam, i također ovdje mi je malo tamnije, zašto nisam mogu da namislim snimam tačno iza mog računara, tako da je malo lošije, tako da sam morao da stavim ovdje ovako da ti gledate da si u mene. Da, rekao sam. Ništa ljudi, hvala na 2685 subscribera i šta ćemo danas da radimo tačno u ovom videu, sad ćete naravno, potom što naravno, lupite like ovaj za novom videu, hajmo da probamo 120 like na ovom videu, znamo da možemo to da uradimo, znači bam bam bam, zalupite taj like, hajmo da probamo 120 like na ovom videu, to je za nas bukvalno prelako. Također lupite i subscribe i zapratite na Instagram, imate sad na ekranu Luka Maksimović, tako da moj sam tabla da ćemo do 1500 followera. Tako ljudi, šta ćemo danas da radimo, danas ćemo da progledamo neke failove. Ok, mrav mi hod ovdje, pauk, šta je ovo? Šta je ova paksa za neke za mene? Nebitno. Uglavnom ljudi, danas ćemo da pogledamo neke failove koji su pre brutalni. Tako da ništa ljudi, ovdje imamo 5-6 failova i aj pogledat ćemo to. Uglavnom, sada ću da se prebacim opet gore, desno, levo, nebitno, u nekom uglu ću biti. Tako da, režija, sad smo u uglu, nebitno. Uglavnom, prvo imamo Baby Smacks Glass Window. Originalne videe ćete imati dolu u deskripciji, tako da možete trknete i da pogledate sami. Tako da, hajmo da vidimo šta ova beba radi. Jao, zanimljivo, šta će da je? Ona, hoće ovo da uzme 100%. Jao, ljudi, what the fuck? Ali ja znam, brate. A baš je slatko bilo ovo, brate, mili. Moram opet da vidim, samo sekunda. Čekaj, od 20, pogled ovo. Pogled. Htjela da uđe vamo, ne brate, jao, kako mi je žao, znači on je bukvalno samo htjela da uđe tamo i brate zalupila se, dobro to su bebe, oni tek da uče, tako da ono, život je pred njima. Sada ćemo da vidimo nekog naučnika koji navodno zna da upravlja tim nekim raketama i zove se video Rocket Launch Epic Fail, tako da baš me zanima šta će se radi u ovom videu zato što piše Epic Fail, naravno 100% clickbait, ali nemam pojma. Uglavnom, Epic Fail je, tako da hajmo odmah da pogledamo to. Okej, stavio nešto, ne učim hemiju, tako da ne znam šta je stavio ovdje, uglavnom vidimo model te rakete. Znači on je već sjebao nešto, tako da pri... da vam govori ova da ne sjebao opet nešto. Okej. A se lik izvrnao, brate, ubio je psa ovog jednog pa sjebat. Lik je ubio psa, bukvalno, znači pogledajte ovo, kako je on pelu u stvari napravio. Gledajte, rekao je da ga ostavi na stolu, 3-4 sada, ovo pokreće, ostavlja, beži nazad, ovo ga odbacilo, pada preko psa. Znači ljudi, ako mislite da nije sinhronizovano kako treba, to je do mene, zato što ja kasnije malo reagiram, zašto ja ne reagiram odmah kad to vidim, nego malo sačekam. Tako da, ljudi, baš mi je žao ovog lika, znači, sjebo se previše se sjebo lik. I mnogo mi ga je žao, ali dobro, ajde šta, mora da uči još hemiju, ništa mu ne fali. Ljudi, sada zašto bi neko dozvolio da mu ovo dete uradi, tačni sin ili šta god daj? Aj pogledajte samo ovo, obratite pažnju na ovaj video. Znači, normalno sve, plaža, brutalno sve, nema nikakvih problema, ne može ništa da se desi loše, ali postoje jako loši ljudi koji će svašta da urade da bi samo sjebali nekog, kao što na primjer ovo. Gledajte sad, oni su ga zvali ili on sam došao, nisi sad stvarno slušao, a oni su iskupali rupu, pogledajte sad ovo. Ljudi, ovo
ovo ja moram da probam da trolem. Ovo ja moram da probam nekom da uradim. Znači, ovaj trol je jedan od najboljih trola koje možete ikada nekom da uradim. Znači, odete na plažu, kopajte jedno 2 sata, sigurno tu ropu postavite nešto preko nje i zovete lika i ubrće 100% i bit će pre-pre-brutalno, znači smejaćete mu se 100% i malo ćete napraviti neki snimak, naravno ako se snimite takođe, morate da pazite na kome radite prankove, zašto neki ljudi ne mogu da shvate šalu, tako da obavezno to pazite, znam iz iskustva, tako da mogu 100% da vam kažem. Jao, nije valjda, lik ne zna da vozi skateboard i ide nizbrdo ovako, pa manje će se polomiti, on nije normalan. On nije normalan, znači, lik ne zna da vozi skateboard i pokušava da se spusti niz planinu. To je ako kad sam ja pripustio za probao da vozim skateboard, znači ono kao wow, what the fuck, sad se spusti ovde i na kraju, znači šta se desilo. Ne moram da govorim šta se desilo, uglavnom, bilo je jako loše za mene. Uglavnom, sad ćemo pogledamo šta će ovaj lik uraditi, verovatno prepoznajem da će biti samo bum, bum, kraj za njegov život. Tako da, ne njegov život, ne daj Bože ljudi, znači, idemo da imamo. Okej? Ovi mu se smije naravno u pozadini, koji debil, brate, ne znam da stoji na skateboardu pokušao, ali joj snimak, ovo je loš. Ovo je snimak je previš loš. Evo ga, uspio je, uspio je, ljudi. Dobro, ne idemo loše, šta? Kao, kako da stane? Druže, patika ti je otišla. E, ljudi, aj sad, sačekajte minut da mu odem ja po patiku, odmah dolazim. Ok, ljudi, sad kad sam mu dao patiku, možemo da se vratimo. Uglavnom, ljudi, nemojte da pokušate da vozite skateboard ako ne znate, ovo je previše opasno za sve vas. Tako da nemojte, molim vas, da pokušate ovo da se glupirate kao vi ćete da vozite skateboard, da ne možete da vozite skateboard. Pa gde to ima, ljudi? Aj, molim te mi objasniti. Ok, sam malo da mi baterija crkne na telefonu, tako da sam sad uključio punjač i sad sam morao da se pomerim i sad sam izgubio fokus, verovatno. I za malo da slušaj kamer. Dakle, uglavnom, nemojte da pokušate nikad ovo da radite, zato što, koja je fora, brate, šta, samo ćete se sjebati skroz. Kaže, kids get owned by a wave, znači, dete je uzelo wave, ha, nema pojma, ajde vidim. Znači, sa 44 sekundi piše da se pusti, ok, zablokirala mi, znači, nebitno, ajde vidimo ovo. Znači, totalno normalan dan, otac i sin prave dvorac u pesku, nema ništa šta loše se desi, šta bi moglo da loše se desi. Ništa, znači lepo, zabavljaju se porodicu, došli su porodicu na plažu i dete gleda odade. Šta se ovdje? Ljudi, šta sam ovo upravo video? Ovo je nenormalno, nenormalno je. What the fuck? Za malo da se dete dalo. Ne. Reči su više zove, ne želim ništa da pričam. Okej, ništa ne želim da pričam. Kaže, Scooter Kids dies, trotinet, dete umire. Clickbait. Možda ne, sad ćemo vidjeti. Okej, znači, napravio rampu, okej, svakom času kontrolaciju, ali pogledajte šta je on uradio. Ko zna ovo će bre da pukne 100%? Oh! GG, nije loše. Okej, bravo, ima dosta dobre stuntove. Ok, fail. Fail opet. Ok. Oh! What? Like, you just like let go of your scooter. Šta? Ne, ljudi, ovo nemojte nikada da pokušavate. Znači, lik je mogao bukvalno da slomi sad kičmu i da više nikada ne može hoda. Znači, molim vas, ali molim vas, nemojte nikada ovo da pokušavate. Ovo je nešto od najstrašnijih stvari koje može da se desi da padnete na kičmu i da sjebete kičmu. Tako da ljudi, molim vas brate, nemojte to da pokušavate. Ukoliko niste pokušali, lupite like, ukoliko se vam se nešto ovako desilo, lupite subscribe. Ukoliko vas ne zanima da će se ovo isto desiti vama, lupite follow na Instagramu. Kaže, jumping, sinking into a bog. Bog je kao neka rupa duboka sa vodom, nemam pojma. Tako nešto, moram da počitam, znači bog na internetu, tako da, ba, ovdje imate znači te reči. Aj pogledajte ovo. Kaže da nema kao vode, evo ga ovaj naravno ja ću skočiti. Koji debil, koji debil. Koji debil moraš da budeš da bi skočio ovde. Pogledajte, znači, ne vidim na oči. Uglavnom imamo i ovog lika, jumping into sinking mood. Uglavnom, ovo je bukvalno kao da skoči u živi pesak, ali ovo je mood, ovo je kao... ne znam šta je mood, znam šta je mood, ne znam kako se kaže. Nebitno, imate sad ekran šta mislim da, šta hoću da kažem. Ok, da vidimo šta i friend hoće da radi. Brate, on se zaleđe iz druge planete, bukvalno da bi skočio u prokleti mod.
Jel, da li ovaj dečko normalno, mogu da polomi nogu? Mogu je nogu da polomi ovaj lik? Ne, nemam šta da kažem za ove likove, skinem kapu, ovi su prevelike vibracije. Zapratite me svi na Instagramu. Nešto ljudi, to je bilo to za ovaj video, klikam svi da obvezno lupite like, subscribe-ite se kanal, followite me na Instagramu, pomijem se da dođem do 1500 pratijaca, kao se, ako vam se sviđa ovakvi videi, napišite mi da znam da li da snimam još ovakvih klipova, ako ne, napišite da vam se ne sviđa i to je bilo to za ovaj video, ukoliko vam se video, lupite like, followite me na Instagramu, subscribe-ite se kanal i peace out.